hteo bih ovim putem da se zahvalim svima onima koji su pozitivno reagovali na moju ideju da instaliram umetnički rad u Pirotu. Hteo bih takođe da se zahvalim opštini Pirot koja mi je izašla u susret oko transporta rada. Ja sam napravio neke poslednje pripreme solarnih panela, tako da su oni spremni za transport. Vidimo se uskoro u Pirotu.